Jakari u zemlji vukova. Hajde, mali Buffalo! Na tebe je red, ne boj se! Ko, ja? Ma daj, Jakari! Vas dvoje ste se vukli kao puževi! A ja sam prava munja! Vidimo se, mlitavci! Idem onom stranom, strmlja je, pa ću brže istići! Vidimo se u logoru! Čuvaj se, mali Buffalo! Mali Buffalo! Tako mu treba, tako prolaz se hvališe. Nikad ga nisam čuo da tako jauče. Možda je povređen. Vukovi! Vukovi, bežimo odavde! Mali Grome, čekaj! Pusti kukavicu! Nije kukavica, samo se plaši vukova! I to sa razlogom! I vi treba da ih se plašite! Vukovi besni! Životinje imaju instinkt i mnogo više znaju nego mi ljudi! Ovog ću ga puta uhvatiti! A vi se, malecki, odmah vraćajte u logor! A? Ja ću ih oterati. A da pođem i ja? Ne, idi kući i upozori pleme da su vuci krenuli. Ovo je stvar između vukova i mene. Ja! Vrlo je lut. Naš vrač kaže da je nespokojstvo savladalo njegovu mirnu narav pre 3 godine, kada je sreo vuka. Bio je veliki i strašan vođa svog čopora. Ja! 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 Samo ti beži, jer ja ću te naći. Tada je u borbi veliki vuk izgubio nogu. I vuk koji je besni je zaradio 2 ožiljka, jedan na ruci i jedan u glavi. Od tog dana on jedino razmišlja o tome da se osveti vuku 3 noge. Idemo, moramo da upozorimo poglavicu. Dolaziš, Jakari! A da razgovaram sa vukovima i da popravim stvari. Čuli smo vukove, zavijali su, a onda je došao vuk koji je besni i rekao da požurimo da vas upozorimo. Otišao je da ih nađe. Mali Grome, šta tu radiš? Od koga se to kriješ? O, mali Grome, nema nikakve opasnosti. Vuci neće doći u logor. A... Ne plašim se ja, vukova. Ja sam samo virio u šator. Slušaj, mali Grome, idemo da pomognemo vuku koji besni. Ako razgovaram sa vukovima, možda ćemo rešiti problem. Ideš sa mnom? Da... Nađemo vukove. Pa kad si hrabar, hajde. Oni se ničeg ne plaše, osim zmija i vukova. Ovog ti puta ne mogu pomoći. Mali Grome, molim te. O, dobro, razumem. Takva mi je sudbina. U
U redu je, njihovi tragovi su još uvek sveži. Bilo je jezivo. Veliki orle. Zašto si se uplašio, Jakari? Zato što su vukovi opasni. Da li ti je taj vuk pretio? Vuk koji besni imao je ružno iskustvo sa vukovima. Ali ti imaš dar da razgovaraš sa životinjama. To bi trebalo da doprinese boljem razumevanju. Zato pođi sa mnom, da razgovaraš sa vukovima. Hej, stani, moja mokasina! Hej, vratite mi to! Zemo mi stopala! Tako su slatki! Predstavljam ti svoju porodicu. Tri noge. Dobro nam došao, Jakari. Ljudska bića ne bi trebalo da nas se plaše. Mi napadamo jedino kad nam preti opasnost. To se desilo sa čovekom iz tvog plemena. Lovac prerušenu vuka. Ako nam niste nikakva pretnja, zašto toliko zavijate? To nas tako plaši. Prijatelju, mi ne zavijamo, već pevamo pesme naših predaka. Neobičan način pevanja. Dozvoli da ti ispričam priču. U davna vremena, kad su vuci osnovali prvi čobor, taj događaj su proslavili pesmom. Ali sunce nije uživalo u njihovoj pesmi, pa je oblacima zapušilo uši i otišlo da spava ranije nego obično. Baš tada izašao je mesec. Vuci su nastavili da pevaju. Ovaj se ritual i danas održava kada je pun mesec. Lepa je priča. Sada, sine, idi kući. Smrkava se. Više se nećeš plašiti, nadam se. Nikada. Obećavam. Vukovi. Nemam se čega bojati. Oni samo pevaju. Ma nešto nije u redu. Bolje da vidim. Tri noge. Onaj prerušeni u vuka je u nevolji. Ti si jedini koji mu može pomoći. Vuko i besni. Uhvatili su ga. Biće oslobođen samo ako pristane da nas poštuje onoliko koliko mi poštujemo vas. Mora postupkom da to dokaže, a ti treba da mu to objasniš. Idi, Jakari, idi. Bežite, odlazite. Hajde marš. Šta? Jakari? Nemoj. Ne prilazi. Nema mi pomoći. Previše je opasno, Jakari. Saslušaj me, vuče koji besni. Ovo je neka čarolija. Vuci nemaju ništa protiv nas. Oni samo žele da sa nama dele zemlju i da ih ljudi poštuju. Ukoliko odbaciš svoje ružna osjećanja prema njima, vratit ćemo se u logor zdravi i čitavi. Spreman sam, Jakari. Thank you.
Jakari. Neću nikad da zaboravim šta si učinio za mene. Hej! O ne, ne ponovo! Baš mi je drago što ste se pomirili. Hajdemo sada kući pre nego što počnu da brinu. Sine, brinuli smo za tebe i za Vuka koji besni. Možete da me zovete Tihi Vuk, zahvaljujući Jakariju. Ponovo sam u miru sa sobom. Za Minimax televiziju. Obradio studio Clarion.